ceo dan u to, a šta ti je to? A TikTok, for you i to. A šta ti je to? Pa nam pojma, izašla mi na for you nekim dance. Onda je. A šta je fora s tim TikTokom, hoćeš mi objasniš? Pa ne znam, mislim, šta je da treba da ti odgovorim? A šta je fora, šta te zabavlja tu? Ne znam, eto, zanimljivo mi je. Sad imamo obračun, pogledajmo, ajde, 3-4 sata. Ko će duže da izdrži? Ajde, ko će duže da izdrži? Se mi ne smeje, ajde. Tako? Da, 3-4 sata. Čekaj, stani. Skloni kosu s očiju da te vidim. Pa ne mogu tako da te gledam, pa ne se na meni da mi praviš. Ajde da se ne nasmeješ, 3-4 sata. Čekaj, pa ne mogu. Kaži kad. Ajde. Pa ne mogu, pa nije fora da me tako gledaš, mislim. Pa gledaj ti mene kako hoćeš da se ja tebi nasmijem. Ajde, ajde dam ti foru još jednom. Ajde, može, 3-4 sata, ajde. Pa čekaj sad. Kad ti kažeš, ajde. Dobro sad. Ajde. Može. Ajde. Pa smeješ se prema što si otvorila ovo. Pa zašto si tebi faca nekako čudna? Kako ti misliš, meni je faca čudna? Ovako me gledaš. Pa to je fora, ajde ti gledaj tako mene da ti mene nasmiješ, ajde. 3-4 sata. Dobro, pošto si izgubila opkladu, daj da vidim taj TikTok, ajde. Ne znam šta. Daj da vidim. Pa, ovo mi se naporio i zašla, ali nema tako... I have an idea. Pa, jer moram da listaš, mislim, listaj. Šta je bre ovo? Pa dobro, ne znam te otvorio pre. Drži ovo, dozim se na cvi prvo jezu. I ti to tako ceo dan vrtiš, jel? Pa, ne vrtim ceo dan. Dobro, koliko otprilike vrtiš? Pa ne znam. Pred spavanjem. Ali snimaš ti to? Ne. Daj, daj. To ti je ono kao, mislim, meni da furio ne bi se to zemljava anime i neki tako skeče. No, I'm not crazy on it. Dobro, možda ću dalje. Ok. Ok. A ko je ovo? Popku znam ko je ovo. Samo tebi, ajde ugasi ovo. Je li to sve što ima na TikToku? Pa ne, ima još, ali... Mislim... To je kao nešto što bi... A znaš da mene Radomir... Da mene Radomir nagovara da otvorim TikTok? Šta? Pa neću ja to da radim. Pa blam, ne. Blam? Da, daj, mama. Zašto je blam? A šta bi ti radila na TikToku? To šta? Šta ove debilke rade i debili? Ne kapiram, šta je smisao TikToka osim da gledaš tako... Jesi pročitala knjigu neku? Da. Koju si pročitala? Zašto si stavila ovako? Da mi baciš pet. Što? Ti nizbog čega. Čito bi imao nešto da uradim. A voliš ti svoju majka? Volim. Da mogu ja tebe da zagrlim? Mogu. Ali ti mene prvo. Dođi ti prvo mene. Ne, ti mene. Ti napraviš jedan korak, ja napravim jedan. Pa ajde. Pa ajde, napravi jedan korak. Evo napravila sam dva. A ona je sad već praktično devojka, zapravo. I meni to, moram da priznam, prilično teško pada, zato što se manje želi da se mazi. Bože, kako bih vratila ono vreme kada mi je bilo najteže, kada sam je uspavljivala, kupala uveče, kada je to predstavljalo najveći problem, da li ćemo stići kući na vreme da je uspavamo. Sad u ovim godinama njenim shvatam koliko je to bilo divno vreme, jer sada je sve potpuno drugačije. Tako da nam se desi tako da se zaigramo, da. I mene zapravo... izuzetno usrećuju takvi momenti kada je ona i dalje pronađe tu devojčicu u sebi, a ja sam celog života devojčica, tako da meni nije teško. Mislim da je ona sada u godinama kada beži da pobegne što dalje od te devojčice, a ja jedva čekam da joj se vratim.
znaš, brati. Šta? Šta radiš ti, majke ti? Pa vežbam nešto za... Klip neki snimam sebi za social media. Pa šta radiš s mačem, sunce te jebalo? Pa što klipo izgleda sunce, mač? A šta vežbaš za Game of Thrones, šta ne razumeš? Štuk, štuk. Ha? Pa vežbam, snimam, sad vidim kako će izgledati, pošto viš kako lepo sunce sve. Znaš. Pa mogo si za to vreme dok je lepo sunce da pokosiš, pošto nam je dvorište kao smetlište, razumeš? Da. S ovim da kosim. Ne zajebao si. Se čuje neka mačka. Da nije uletao i nama, pa nam jebe našu mačku. Nije, tamo je neka mačka. Pa tu je žuje. Pošto u teranju, plašim se da ne kresne. Šta radiš ti? Pa kažem ti, snimam se. Šta? Šta radiš ti? Šta radite vi? Ništa, Lena mi je pokazala neki TikTok. Šta je to TikTok, tačno? A, TikTok? Pa to je ono što ti ja govorim da treba da otvoriš. To ti je... Ali tamo su sve gluposti. Šta da ja dravim? Zamisi stariju, odraslu ženu kako se glupira onako kako sam... Šta pričaš? Na TikToku imaš i vezano za naš posao. Ja ne poznam doslovno ni jednu odraslu osobu koja ima TikTok. Imaš kuvare, profi, imaš na tome svega. Ali ili poznaš neku odraslu osobu da ima TikTok? Pa poznajem, da. Mnogo ljudi odraslih ima TikTok, samo što ne postuju, nego gledaju. Nagovarao sam je da se pozabavi TikTokom, ali u skladu sa svojim kontentom, sa, ne znam, trebalo bi da napravi TikTok gde ona predstavlja svoje kvalitete. Svako predstavlja svoj kvalitet. TikTok ti je bitan zbog SEA i zbog društvenih mreža ostalih. Šta, znači ja da bi bila da ove je... Ajde ti postavim jedno pitanje. Kad si ti počinjela, bile su televizije, ili tako? Tako je. Bila je koliko televizije? Pa kad sam ja počinjela, bile su ukupno 3 ili 4. Dobro. Kad se pojavi nova televizija, da li si odlazi na novu televiziju da gostuješ kad te pozovu? Da. E, to ti je taj princip isto. Zato što nova društvena mreža, ti si vidljivija. A što je, kad je nešto novo, ljudi se više lože na to. Tek kad bude još naredna neka došla mreža opet, poput TikToka, Instagrama, svega toga, tu će biti još popularniji. Znaš? Ali to je debilo što sam ja video. Ali, zato što si takve sadržaje gledala, imaš mnogo pametnih sadržaja. Tamo imaš sadržaje live coacheva, imaš svega. Ma da, to su ovi što imaju 800 kila, a savjetuju nam kako da smršamo, nema me zajebavaš. Pa ti samo gledaš krajnosti, ono ti gledaš na odnosu na jedan neki primer loš što si videla, odmah sudiš. Znaš li si se ti, Konane? Ajde. Ne razmišljaš. Ne razmišljaš. Gde ti mozik je? Sad će da vide ljudi da sam ozvučen, da sam balkanski špijun. Ja volim kada je on duhovit i kada se sprda. I uglavnom kada pravi klipove, to je potpuno onako šento, mislim, blesavo. I mislim da je to dobro, zato što on nije običan i na jedan način i zato mi se i sviđa. On čak na tim socijalnim mrežama se često sprda sam sa sobom. Imao je neku foru sa nekim pocepanim čarapama, sam bilo pozvano i jao, Radomire, da li ima išta gore nego pocepane čarape? A zašto si se ti, Golane, spremao sa tim mačem koji je tu, možeš da jašaš na njega? Da idem da jebem vešticu kokona na prvom delu u kavezu. Da je. Aha, si vidio? Odakle ti ovaj mač? Da bi mogla li mi ubiti nekoga? Može ubiti čovjeka i sa metlicom, vidio. A mogla bi ga i treviti. Za mene je mača, za tebe metla, ti si veštica, ja sam vičica. Ajde. Znaš, gdje si ovo? Ne, ne, ti letiš na ovo metlo. Neću da letim. Ne, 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 ne. Ajde. Si ovo stav? Like a falcon. Kako? Jebote, si normalan, gde se... Zezate, nema. Radomire. U mama, da ti gledam. Ljudi nije feš. Gledaj kako je dobro. Čovjek živi kao keš. Šta iš? Vama se sve. Aj, malo da legnem ja tu pored tebe. Ajde, malo mi... Mama, ne mogu. A midni malo do pence, midni malo, da ti se mama uvali. Šta si takva? Pa nemam gde. A, ma nemoj, a sa Jelenom možeš, sa mnom ne možeš. Evo, sad ti mene malo drži.
A šta radiš to? Čik pogodiš šta gleda, Raki. Šta je bre ovo? E ti to gledaš? Znaš kakve nakaze bre, šta je bre ovo? E, ljudi. Tako, ajde da napravimo neki dobar kontakt. E, imamo ideju, Raša i ja. U stvari, Raša mi nešto, šta? Kako se će posnu lepo. Lepotica. I, gledaj kako sam ja to radio, ja sam to da im... uradio. Vidi, da. Vidi ovo, ovaj fazon, znači, naprimo. Šta? Mi smo kao neki vitezovi, nešto. Kakvi imamo... vitezovi? Pa napravimo sad ovako, ja imam mač. Ne beži. Zumeš, ja kao sam mačem nešto. Neću da bežem, baš mi leo, leo. Hoćete da jebeno slušati šta pričam, da jebate. Što ste, dovukla si mi ovde da ispričam ideju i sam je kuliraš. A malo se šta me spamujete, jebate i sinujete, ono, aj nemojte slušati. Sino, sino, talk to the hand. Spamujem te. Pa spamujete me, čoveč. Ajde, dobro, ajde. I ovako, znači, ja ovako sedim kao u tronu. Imam tron neki, razumiješ. Ovako stavim mač, iza ću staviti možda blue screen da stavim šta misliš to. Možda stavimo blue screen iza i da onda pustim neku animaciju iza. A vi ste kao tu pored igrate kao neku koreografiju, vi sve vreme, a ja sam sve vreme, pošto slabije igram, ne možda ne igram dobro. A vi kao nešto tum, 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 i onda ja kao smačam tum, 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 šu, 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 kraj, 15 sekundi. A? A zašto to? Za TikTok. Ja bože. Jesi ti vre normalan? Tog trenutka kada ja nešto želim sa svojim mačem da uradim, ja pokazujem da sam ja Don Quixote 21. veka. Ja sam čovjek starog kova, odrastao u nekoj porodici i skroz nekog onog vremena, mislim, a sa istog ovog sveta. I mislim da svi mi imamo neki mač koji koristimo sad, kako da kažem, biramo da li ćemo ga koristiti pravedno ili nepravedno. Pa to je brez imao i TikTok, čovječe. Pa okej, okay, imaju TikTok, ali da li stvarno misliš da ću da se blamiram tako sa mačem i sa tronom? Si ti poludeo, jebot. Aj, koliko se potužao, to je zblamirala zbog drugih stvari. Pa evo. Tako ne. Pa ovo, ovo je cringe nad cringe-evima, izvini. Nemoj da kažem, molim te, izblamirala se sigurno mnogo gore od ovoga u životu, svi mi. Tako da TikTok je u stvari ono, kako ti kažem, pomeramo granice koliko smo spremni gluposti da uradimo, a koje ne, su simpatične. Ne, uopšte ne slušam. Nismo mi nikoga tu ocrnili, naš... Ucrnili smo samo sebe. Ne, ali bit će smiješno, ljudi ne, se smijete, zabavit ćemo. Čekaj, samo ti kažem, ja uopšte nemam nikakav problem s tim da se blamiram i da se glupiram i da se zajebam. Naprimjer, meni to, recimo sa to sa mačem konkretno bilo simpatično, jer mislim, ja sam odrasla sa njim i on je uvek bio takav i jednostavno... Sad, možda kad bi videla nekog drugog, bilo bi u fazonu kao... Dobro, ali ne znam, odrasla sam s njim pa znam kakav je i onda mi je to simpatično, može se reći. Nije blamaža. Ali ovo što ti si predložio je... Uf, kako da to nazovem? Ajde Game of Thrones iza. Zašto je ovo... Šta radiš? Desno-levo ova. A zato što može se pomera, razumeš? Aha, okej. Okay. Ništa ne znaš. Radomir, ja si mislim nešto bolje. Ti hoće... Okej, okay, ja sam za to da otvorimo TikTok. Game of Thrones. Jesi da se slikamo za TikTok? Ne. Zašto? Daš kako je to dobro, čoveče. Zašto? Nećeš s majkom da se slikaš za TikTok? Jeste hrabro ako postaviš nešto na TikTok pogotovo, jer ima baš dosta osuda trenutno i većina vršnjaka osuđuje ako postaviš nešto na TikTok. Znam po drugim ljudima koje poznajem. Ja lično to ne postavljam, mislim ništa ne postavljam, ali znam da osuđuju moje drugare, drugarice, kako god. A sa drugaricama možeš ono nešto? Mama, šta s drugaricama, molim te? Pa videla sam ti ono... Da, i šta si videla? Nema ništa tu da se vidi. A snimala se pre kao malo? Nisam se... Snimala ste se nekakvu koreografiju? Pa ja igrao s vama. Pa naša, šta je bilo prošle godine? Ja sam igrao s tobom i s Ivanom za TikTok pre. Znaš li kada? Pre 5 godina. Pa prošli šta je bilo pre 5 godina? Pa svirao sam bubnje, pre 5 godina sviram ih i dan danas. Ajde, molim te samo kosu. A što ti smetam ako mi kosu? Zato što izgledaš kao ludak jebote. Kao da si ispao iz... Dobro, ići sad operem kosu, u redu, ajde. Umastila mi se, čoveče. Nije se umastila, nego... Kako ni masno je, stalno je diram umastila. Dobro, okej, ali... Ceo jelovnik mi je na glavi, čoveče. Dobro, ajde snimamo TikTok. Što si tako? Ne. Ajde probamo, nećemo šerovati. Stani. Ajde, nauči me neku koreografiju. Ajde, jebote, išla si po kući kao tikove da si imala... Pre 2 godine, mama, dobro, okej. Okay, do pre 3 meseca si išla sa nečim, ono, nešto. Da. A sad radiš ovo nešto. Pokaži mi to, ajde. Ne mogu da... Pokaži mi ovo. Mama, ne... Ija, stane, je glupo to, goco. Ne, koje? Ovo to. Sa mačem je jezivo. Ali ovaj... Aj, može ovo.
A, dobro. Si normal. A? Ne, ali ajde ono me nauči, ono nešto. Što? Pa vidi, pokaži dobro. Mi ono nešto, vidi, srupo, ono što radiš ovo. Vidi, vidi, gledaj, Leno. Šta radiš, Radomir? Pa to je neki TikTok fazon. Pa mogu ti kažem, zapravo to što ti radiš je stvarno pravi TikTok. Pa dobre, pa daj snimamo ljudi, verujte mi. Ne dopada mi se taj sadržaj koji ona, mislim koji klinci prate. Prema tome, ako treba da se obraćam klincima na TikToku, nemam nameru da im se obraćam na taj način. Jer ima ovih drugih klinaca koji su im mnogo bliži i mnogo ih gađaju tačno tamo gde treba. Ja to ne umem niti želim. Ajde mi pokaži ono sa rukama da naučim. Ma vidi kako i... Pokaži mi! Pa vidi ovo što je dobro, meni, pogledaj. Ajde, pa pokaži mi ono što radiš nešto. Pokaži mi. Pokaži mi, znam da nije za TikTok, ali mi pokaži da vidim šta je. Da naučim i da snimim ja za TikTok i stavim... Se to nešto hashtaguje na TikToku? A gledaj ovo bre što je dobro, Konan. Radomire, mani se. Izgledaš kao bole. Kao da počinje neki, neka serija ili film u kome će... Ono, neki... A sunce iza mene u kontri kad dođe ove... Psihopata, da. Ajde, pokaži mi ono, ajde. Mm-mm. Ajde, molim te, ajde, nemoj da si ono... Cava jebote, ajde. Neću da ti pokažem. Htio. Zašto? Pa neću. Zašto? Pa neću. Šta će ti to... Ne znam, kad naučiš šta je to, onda ću ti pokazati. Ajde, pokaži. Dobro, kaži mi šta je to. Pa ne. Leno, vidi. Ne mogu. Leno. Ti si debil. To... Ali, ne, to je ovako, ne ovako ide, ovako, ček stani. A vidi, ne ovako ide, ovo je TikTok. Da ovako, ne. Ne, ide ovako, gledaj. Šta radiš? Pa kako držiš ovaj prse, malo pomeri, vidiš? Jaaa, brate, ti stvarno da se lečiš. Ako bih imala TikTok, to bi najvjerojatnije imalo veze sa, kao i sa mojim YouTube-om ili sa ovim što radimo na jedan televiziji, pre svega sa stvarnim životom. Dobro, pokaži mi neku koreografiju koju ću da snimim ne, za TikTok. Ne, ne znam koreografiju, pa ja to ne gledam. Ma šta pričaš? Sad sam videla, snimala si prošle godine cijeli... Ovo, znaš šta je bila prošla godina, brate, ja ne sećam se. Nešto ovo, pa nešto sa... Daj nešto to, bombuću. Da, nešto sa pa ovako, a neći ja me ono iza. Nešto zupet. Mama, ne znam! A ja nemoj me nerviraš. Ja bi samo mač da upotrebio. Ajde, molim. Meni to ne bi... Dobro, jebote mač, više si normalan. Ja, ja ću ti nazim tako neku random koreografiju. Dobro si cringe, jebot. Jel se cringe, kaže? Kao sad flexuješ ti nešto. Šta znači flex? Pa to je to kao kurčenje. Ja bi se mnogo blamira to. Ti strašno. Jo, kad ti potrebuješ... Vi se mnogo blamirate, ovo su ključne reči. Znači, vi se mnogo blamirate. Ali kad ti to kažeš, to zvuči toliko... Vi se mnogo blamirate. Dobro je. Bože, gospode, skriši. Stara si krinč, nekad gori si od mene. Pazi, ja sam među najgori. A vidi, imam štit. I mač. Čekaj, hoćeš vikinge tako da? Da, imam i ovaj plašt kao viking, gledaj. Jebat, pa nema dalje. Šta radi moj džemper ovde ovako savijen? On nema blam da se glupira i da od sebe napravi ovaj ludaka. Kao što nemam ni ja, meni je čak zabavno da se slikam kad sam u nekim najgrđim izdanjima, jer ne vidim razlog da ulepšavam stalno sebe. Wow! Ti si bubordat. Skon! Vi se mnogo blamirate! Nemoj. Ajde, ne, smisli nešto novo, to je prošlo. Ajde, snimite, smisli nešto pametnije. E pa, draga omladino, dobrodošli u 21. vek. Vek, kada vikinzi ne postoje više. Kao Kale, gospodar vremena si sad u ovom trenutku. Vikinzi više ne postoje, sve je ovo iluzija. Ovo je Matrix. Sve je laž. Ja sam Neo. Ovo je... Ga snimaš. Zmiloš. A to je full, daj mi to da okačem, sad ću da okačem. Nema krsta bez tri prsta. Kako? Nema krsta bez tri prsta. Nema krsta bez tri prsta. A moraš opet, čekaj. Ti reci kad je akcija. Tri, četiri, sad. Braćo i sestre, nema krsta bez tri prsta. Ha! Ha!